sugestija strah. Prisustao sam puno puta u gluva doba, niz ovu reku, te vode svadbeni put đavola. To se može vidi svaki čovjek, ali samo ko se nađe u gluva doba. Od žive karakondžule, sotone, anđame, drekavci, vampiri, svašta se nalazi. Čuli smo da dreči nešto. Čim? Dreči, kao drekavci. Ne znam, ne mogu da objasnim šta je. Pa dreči onako. Kad smo izašli tamo, nema ništa. Mi se vratimo kod Kulibeo, ono opet.